Nemaš na moj. Imam pravo. Nemaš, veruj mi. Ne vuci. Ne vuci me, ne vuci, ne vuci me. Ne vuci. Imam pravo. Ne možeš. Baš hoćeš umreti, hoću da vidim kako je. Ne možeš na krevet da mi legneš. Ne vuci me, Žana, dođi. Ne možeš na krevet da mi legneš. Nasilnici. Ne možeš na krevet da mi legneš. Imam pravo. Ne možeš. Imam pravo. Ne, ne. Imam pravo. Da mu se unosiš u facu tako, i da ga napadu. Tako, tako je, znači metro men. Ko će umreti? Ne može, ti ćeš da umreš. Ja ću za godinu dana. Za godinu dana ću umreti. Kako ću umreti? Pa od samoubistva. Samoubistva. Na koji način ću izvršiti? Pa ne znam, to je sad diskutabilno. I kako će me sahraniti? Pa kremirat ćete, nema ko da te... E, bacit ćete u Dunav. A u Dunav će me baciti. Da. U Dunav će me baciti. A ko će mi doći na sahranu? A možda ne u Dunav, niko. Niko mi neće doći na sahranu. Niko. Čak ni tata, ni mama. Stefane, daj u kvar. A možda si i ovdje ubiješ, ko zna. Možda budu prvo samoubistvo. Tako, ajde. Odjepi. Skoro, ajde. Odjepi. Ajde. Još ima čovjek govori. Još ima čovjek govori da ću umreti. Idi, moj. Šta? Da se odu. Ovdje ima da su. Bitne stvari, Žanine stvari sve lete. Ja umreti neću. Da meni neko govori da ću ja umreti. Da mi objašnjava na koji način ću umreti. Gde su njegove stvari? Stradina jedna. Šminkam. Gde su ove, gde su ti stvari, Stradino? Gde su stvari? Sve ide, Žana. Gde? Ajde probaj. Naravno da... Ajde probaj, pa neće. Jao! Što to radiš? Jao! Gdje su stvari? Smradino, gdje su ti stvari? Ko će umreti? Ko će umreti? Ja ću umreti. Žani, sve ode. I ću ja umreti. Sve ode. Ja ću umreti. Bacao moje stvari. Da, slučajno mi ispalo. Slučajno, malo sutra. Slučajno ti ispalo. Pa samo vrati ponovo ćeš. Moje stvari bacaš nakazu. Naravno, njegove ne... Meni govori da ću ja umreti. Uroše, radi šta hoćeš, slobodno. Naravno. Mene se ne tiče, a on neka baca slobodno moje stvari. Slobodno. Ja ću umreti. Slobodno. Radi šta ti volja, Uroše. Čekaj, izvinite. Čekaj, vidiš ti. Ja ću umreti. E, pa vidjet ćeš kao... Vidjet ćeš, evo... Ja ću umreti. Neću ja umreti, meni ga prognozira smrt čovjek. Gdje su ti stvari, Olgošu? Ču ti pomo pobaciti, ko... Pa ko će umreti? Ko će umreti? Ja ću umreti. Kako ti nije sramotila, mi takve monstruozne... Ja neću umreti. Sahranit će te niko. Niko mi neće sahraniti. A Žaninu ti sve da leti. Kako ti nije sramotila, mi to govoriš? Detetu od 22 godine, da govoriš ću umreti. Ne može meni niko to da zabrani. Kako ti nije sramotila, da takve reči ti izlazi stoje... Neću umreti, neću umreti. I neće me kremirati i neće me baciti u Dunav. Neće, razumeš, Ološu? Neće. Ja sam samo način tvoje stvari, gde ti se nalaze stvari? Evo tu, gde si ih već našao. Gde mu se nalaze stvari, Žana? Pošto mi govore da ću umreti i prognozira mi smrt i godine. Kad ću umreti, Ološu? Za godinu dana. Za godinu dana ću umreti. Kako ti nije sramot? Mama neće da te sahrani ili sramota da te vidi? Mama neće da me sahrani. Nego ko će da me sahrani? Niko. Niko me neće sahrani. Okej, dodaj mi ovo. Slobodno, što se mene tiče, da mi baca sve moje, ti radi što ti volje. Da mi govori da ću umreti, ja ti nikad, kako mama, te bre nisam, nije sramota bre, Ološu. Ja učim, šta ti je volja sram, radi. Neću, sram te bilo, Ološu, ja ne govori da ću ja umreti. Sve. Ja neću kako umreti kaži? I te tvoje gadosti izbaci iz usta. Hoćeš, sram da ti. Umrećeš i neće imati ko te sahrane. Aha, neće imati ko, a gde će da me sahrane? Nigde te neće. A nigde mi neće, pa kako ću biti sahranjeno? Prosuće me. Prosuće me, gde će me prosuti monstrume? Ko će da te prosuće? Šta se rekao? Ali si. E tako, monstrume? Samo izvoliti. Samo ti moje stvari diraj. Samo da gde su njegove stvari. Slobodno. Samo da vidim. Dosta je bre više bilo. Ne, ne, ja ću. Vidi samo da mi nije odletelo nešto, snažao. Mi neko prognozira smrt.
A gde su mu stvari njegove? Stvarno ne znam gde su mu stvari. Ja tuđu ličnu imovinu ne diram. Ja moram, na koji način se odbrani? Na koji način kad mi govori da ću umreti? Slomi, jedi koš. Šta? Našao gde su mu stvari. Gledam, da li ima negde još nešto? Sve ti je. Da ti... Zana opet. Pa čali, možeš oko do sutra? Može. Evo, ćemo ponovo. Ko će umreti košarom? Ko će umreti košarom? Slobodno baci. Ko će umreti? Slobodno baci. Sad idu Anitine i Anđelove stvari. Dođi, ajde. Evo, pa morat ćete dođi, ajde po stvari. Ko će košar umreti? Sad ćeš da vidiš. Ko će košar? Ja neću umreti. Ni ona ni ja. Nećemo umreti. Sad ćeš da vidiš. Nećemo umreti. Sad sledeći idu Anita i Anđelove. Ajde probaj. Normalno, vi ga hranite. Ja ću kao umreti. Sad ćeš da vidiš, sad vam sve leti. Evo. Aj bre, košaru, bre, jedan. Aj dođi, evo dođi kod Anitinih stvari, ti pokažem desno. Moj gost nikad će biti Morisa na Anitinih. A inače ima...